A naša naredna priča jeste upravo sa piscem, kolumnistom i TV voditeljem, aktivistom za ljudska prava, Stefanom Mihajlovskim, koji je objavio svoj treći roman. Treći roman je pod nazivom 14 dana karantina. Dramatično, sjajno sklopljen roman, gde ni u jednom trenutku nema praznog hoda. Duhovit, a melanholičan, emotivan, a britak. Može to samo da napiše onaj koji ima X faktor za pričanje priče, osjećaja i u malom spisateljskom prstu, napisao je dr. Igor Perišić, književni teoretičar. A nešto više upravo o knjizi 14 dana karantina reći će nam pisac Stefan Mihajlovski. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, Teja, ili dobro jutro ako se neko tek probudio, pošto je subota, pa je potpuno moguće. Pozdrav svim gledalcima. Da. Dakle, evo ja sam pročitala šta je napisao Igor Perišić. Hajde, ispričajte nam nešto više o samoj knjizi 14 dana karantina. I koliko vam u stvari ovakvi komentari ili komplimenti znači? Dobro, kritika je svakako uvek lepa stvar, pogotovo kada dolazi od stručnjaka kao što je Igor Perišić, tako. On je za književnost zaista stručan i meni je drago što je on to napisao, ali koliko, pitala si za proces sam u pisanju i svemu, pa ja nisam mogla da pišem roman koji sam krenuo u decembru prošle godine. Za to je bilo potrebno mnogo istraživanja, mnogo posta nekim lokacijama. Nisam imao vremena u tom trenutku. Međutim, naravno, svima nam se desi taj karantin, pa eto, tih 14 dana smo nekako svi negde preživjeli, jel tako? Tako da, mislim da jako sam brzo napisao roman, zaista. Iako ste se spremali za neki drugi roman, jesam. Eto, to je malo kompleksnija priča i to tek mogu da najavim tamo za godinu dana, recimo, godinu i pol, ne mogu još, ali ovo sam napisao jako brzo za rekordnih, eto, 28 dana možda. Pa to je to, kod kuće, sitnica, ko pogleda neku seriju ili eto, šta je bilo. Dakle, jedna inspiracija je došla do vas i vi ste samo krenuli da pišete, niste stali, hop, roman. Pa bilo je malo teško da se počne zapravo. Eto, ja sam imao plan da iskoristim pun karantin onako da napišem nešto. E sad opet kažem, pošto ta prošla nije mogla, nekih 10 dana mi je trebalo da se ja prilagodim na neku novu priču i da osetim prosto kako se ljudi, šta ljudi rade u karantinu, da li je to neki prazan hod, ali opet, da li je to ono ništa, ali i to ništa treba opisati. Ono ništa koje mi imamo zapravo, šta radiš, pa ništa, evo, kao smaram se, ne mogu napolje, ne mogu vamo, ne mogu tamo. To je bio jako veliki izazov. Ali za vas pisca bilo je, eto, plodonosno, upravo taj karantin. Svakako, i drago mi je što je tako. Ispostavilo se, pošto mnoje kolege nisu mogle da pišu tokom karantina, ispostavilo se da ja jako dobro funkcionišem u izolaciji. Pa ne samo izolaciji, nego generalno u promenjenim okolnostima, tako da jako sam srećan. Ali hajde da pomenemo šta se nalazi upravo između ovih korica knjige. Pa između ovih korica se nalazi jedna intrigantna priča, kao što je imao i prošli roman, negde pionirska pozicija kada je reč o romanima LGBT tematike, tako i ovo isto queer priča također. Dakle, dva momka koje se upoznaju tokom karantina. I apsolutno pratimo njih od samog upoznavanja do kraja 14. dana, šta se sa njima dešava i koji su njihovi izazovi, gde je njihova identitetska pozicija, šta oni imaju da ponude jednom drugom, da li išta imaju da ponude, da li je to zaista moguće, evo piše ovdje, da li je 14 dana dovoljno da se prožive ceo proces zaljubljivanja i istovremeno nauči kako treba reći ne. I to je jako bitno, kako treba reći ne. Da li bi ti prihvatila nekoga da ti dođe u stan, kaže nemam gde i hoću 14 dana da provedem s tobom, moram u karantin, nemam gde. Da, to je veliki izazov. Možda neka treba reći ne. To je možda za film. Pa eto. Nekako mi više tako deluje. Da li je i dalje, iako živimo u 21. veku, to upravo tabu tema LGBT zajednice? Pa jeste još uvek, ali zaista sve manje, zaista. Mislim, da upravo nekako kroz medije i pričom i pisanjem, pa nekako vidimo i u filmovima, da smo nekako se više možda edukovali, da smo malo promenili svest. Mržnja uvijek dolazi iz straha i neznanja. Znači, strah i neznanje kad se pomešaju, donosi to sve mržnje. Tako da, samo treba razgovarati sa osobama, samo im treba dozvoliti da iskažu sebe, da žive život. Prosto, to je nešto što, opet ponavljam,
urođena. Homoseksualnost je stvar koja ne može da vam dođe. To je biseksualnost, ok, to su već neke druge stvari. Ali homoseksualnost je prirođenju. Vi to ne možete da menjate. Koliko god možda neki roditelji želeli da menjaju seksualnu orijentaciju svog deteta i nije im drago i tako dalje. Mislim, mi smo ovdje na Balkanu, pa i šire, svako opet očekuje da se nastavi loze, ali tako, neko decu, ali niko ne zabranjuje LGBT osobama. Mislim, niko ne može zabraniti bilo kojoj osobi da ima decu. Naravno. Po papiru, da. Možemo još uvek, nismo došli do procesa usvajanja, nismo došli čak ni do istopolne zajednice, ali u principu snalaze se LGBT osobe i imaju decu, verovali ili ne, i u Srbiji. Da, ja verujem apsolutno u to, ali dakle, vi u knjizi ste povezali Andrićevo delo Aska i Vuk. Kako ste to uspeli? Pa to je samo zbog imena glavnih likova, Jakša i Vuk. Pa da, eto, to je bilo nešto. Sad, ko igra tu igru, to ostavljam čitaocima da odgonetnu. Kako je napisati treći roman? Vi ste ipak mladi, 96. godište, mladi pisac, a eto, već treći roman. Pa dobro, definitivno, ja sam radoholičar. Ja ne znam da, mislim, meni je jako dosadno da sedim kod kuće, igram igrice. Ja to nikada, čak ni kao mali nisam radio. Ja sam i u detinjstvu i uvijek zapisivao nešto, ne pojma, neke sadržaje i tako dalje. Ok, i zaista starije kolege gledaju na mene sa velikim poštovanjem. Meni je to drago. I čitaoci su već negdje pronašli, odmah štampali u tiražu od 1000 primjeraka odmah u startu, tako da postoji već publika koja je navikla na... Voli da čita vaš. Pa jeste, i nešto drugačije. Ja mislim da je to sve do negdje moje... A koji su komentari publike? Uglavnom, šta kažu? Komentari publike su dosta pozitivni, iako sam mislila da će biti podijeljeni. Meni su za kolumne koje sam pisao ranije bili dosta podijeljene, zato što sam se ja tu bavio zaista nekim društvenim problemima, ali širi kontekst nije bila samo kvir tematika. U mojoj književnosti je fokus na tome. Ja smatram da osoba koja voli osobu istog pola apsolutno treba da ima ljubavni roman. Ja se ne stidim da kažem da je ovo ljubavni roman, kao mnogi se stide kao sad ljubavni roman, pa se sad malo pomeramo od toga. Znači, da imaju ljubavni roman neki koji je njima blizak, koji je negde, eto, zašto bude žena i muškarac, može dve žene, može dva muškarca, a na kraju krajeva dolazimo od toga da je ljubav za sve jednaka. Da, divno. Hajde našim gledalcima za kraj da nam kažete kako mogu da pronađu vašu knjigu. Pa mogu je pronaći na sajtu izdavačke kuće Beoletra, Vulkan knjižare, Delfi knjižare, Laguna, da li će biti sajma, to još uvijek ne znamo, vidjet ćemo, postoje sad neke informacije da... Mi se nadamo, ali možda online bude. Vidjet ćemo kako će se to sve izvesti, ali uglavnom eto, to su ta neka 4 mjesta na kojima se može nabaviti ne samo ova, nego i Lice današnjice ispod grla i sve... Sva moja prethodna dela. Kompletan opus. 14 dana karantina, verujem da ste vi pokrenuli prvi upravo priču o karantinu. Pa čini mi se da je prvi srpski roman. Tako su procenili. Sad da li je neko napisao ranije. Vi ste i za film, to jest Lice današnjice, imate i knjigu, a napravili ste i film Lice današnjice. Također, možda je to neka budućnost i za... To je bio jedan multimedijalni projekat, a meni je ambicija da od svakog svog dela napravim multimediju, da li to bila serija, da li to bio film, nešto. Književnost mora da živi i kroz druge medije. Da, apsolutno. Tako da ovo je doba multimedije i definitivno moramo da se naviknemo na to da adaptacije su vrlo poželjna stvar, samo ukoliko se dobro uradi. Dakle, možda neki sledeći upravo razgovor jeste o filmu. Pa... Preće bude o seriji. A o seriji? Ali ja bih neko više volio da to bude nekih 12 epizoda, recimo pola sata. Hajde da ostavimo to za malo kasnije. Da ne najavljujem. Da ne najavljujemo, pa onda posle ništa se nije desilo od toga. Tako je, tako. Hajde da vidimo pola. Da, mi ćemo svakog biti u kontaktu, vama želimo svako dobro. Ja znam, kad sam televizija zaista prvu i drugu i treću knjigu, zaista mi je jako prijatno kod vas i još jednom pozdravim se vaše gledalci. Eto, ostanite dovitljivi, divni i uživajte. Nije baš najlepše vreme ovog vikenda, ali eto, pokušajte da se opustite. Možete uz neku dobru knjigu. Tako je.
kako to već ide. Hvala vam, Stefane, na ovom razgovoru. A poštovani gledaoci, mi vam se odjavljujemo i to bi bilo to što bi se reklo. Ostanite kod kuće ili možda prošitajte, vidite nešto, istražite, iskoristite na pametan i pravilan način ovaj vikend. Eto, mi smo vam dali i predloge i za knjigu, ali i za muzičke numere. Prijatno i ostanite uz Kopernikus televiziju.